Online. Jas, ok, radi stream. Pozdrav ljudi. Dobrodošli. Evo, meni su notifikacija. Pozdrav svima. Danas ćemo sa mojim burazerom da streamamo, igramo Minecraft. On je ovo pre mene. I, prvo ću da vam pokažem, samo ja da ugasim ljudi komentare. Zato što malo smetaju, iskreno, ovako. Eto ga, sam tu u Minecraft. Evo ga, pališ znači, Minecraft. Ja i moj brat smo nekako dobri u Minecraft. Ja i moj brat smo odlično. Prvo ću vam pokažem moj server. Da li to može ovaj live će da traje jedan možda sat vremena. Da, kao što sam rekao, danas će biti live u onom ovom videu. Na drugom kanalu, Milka Mihajlo Milković. Zna, rekao sam vam da ću sad streamam. I evo, kao što vidite, streamam. Okej, okay, ljudi, sad ćemo da krenemo, mislim, još, kao što vidite Mihajlo, ovo skin, ovo imamo 5000 survivala, ali, to je servera, ovdje ću vam sad prikažem ovaj moj, u kome je, da, ne mora kao za to cuti. Da, ljudi, evo kao što vidite, online smo, valjda smo online, jesmo online smo. Znači, na tom je. Samo da vidimo sve okej, ovdje. Okej, to je to. Mi ga znači u tom ekranu. Nećemo da, mislim, ne znam da li je muzika iz Minecrafta no copyright, ali sve da ja neću da palim. Kao što vidite, ljudi, ovo je moj server, ništa nije uzeto, a gledajte, pazite ovo kad se otvori vrata, bam, re, cijela rečica, tako reka, tako zovem. Ovdje, kao što možete vidjeti, fontanu sam pravio. Ljudi, ništa od ovoga nije uzeto iz game od jedinice. Kao što vidite, ovo se prasići, ja sam ih napravio. Tačnije, bože, koliko ovo čini zvučno napravio. Ovdje je farmica jedna. Evo ga drugi sprat. Juče sam... Tiše, čuti. Tiše. Ovdje kao što vidite je terasa mala. E da, ovo ću vam pokazati. Sad ćete svi da pišete da je fake. Tačnije da nije stvarno. Ali, kada se idemo dole... Kada se idemo dole, otvorit ćemo ovo. Ljudi, verovali mi vi ili ne, ovo je sve apsolutno upecano. Nisam la ranije streamao jer moj rekorder na kome ja snimam, nažalost, neće da radi Minecraft. A ovako kada radim live stream, nekako radi. Ali, ja sam to sve upecao, ljudi, upecao. I ja vam to stvarno kažem, ljudi, ja ću sad izađem iz ovog servera. Samo sam dao čisto da vam napravit ćemo novi. Napravimo novi server. Ja, čisto sam teo ovako da vam pokažem ovo. Da, evo, rude koje smo dobili. Samo čas molio. Ok, mogu. Ajde, požori. Zato sam teo da probavim, mogu da stopiram live na trenutak. Ok. Evo, sad izlazimo. Ljudi, Paola, ja ću napravim server. Dobro. Jedan server koji se zove testiranje, to je ovu u kreativu, zato što to koje smo za testiranje, naravno, samo da sam čujete. Ljudi, ja sam u svom klipu rekao da će, to je bio, ja mislim, prekjuče, sam rekao da će sutra ili prekjuče biti live, i kao, evo, live, live server, pa je live, jer smo na ovoj server napadili live stream. Ali mi ću ono da će mi se zove live stream, a zapravo se zove live. Live server. Okej, ulazimo sada ljudi u server. Ja ću sačekam da prvo Miki uđe, pa ću onda ja. Da, je, možeš ti da uđeš, jer prošli put nisi mogu. Ljudi, sad ćemo mi da uđemo u igru, inače ljudi, ovo je moj prvi stream na kanalu. Ne ulazi više. Ljudi, moj brat je ušao u sobu i moram da ga izbacim na žalost jer ne da ga izbacim kao izbacim, nego moram sam da mu kažem da izađe jer mi streamamo i volao bi onako tihi life koji još ne bi to volao. Okej, idemo. Samo da... Da, ljudi, ako ste novi, obavezno se subscribe-ujte na ovaj kanal. Obavezno. Što će ko mene? Tam vidim konja. Dođi ovamo. Na konja nam sad nisam. Pavle. Dođi vama, pravi sam ti. Gde si? A, tu si. A, na, drži. Snimu sam ovdje ovako, zdajem. Oćeš wooden crampon, mislim da ti ne treba.
Ok, desce, ej, ej. Ajmo mi kao vamo, imamo ovdje tamo selo, dođi vamo. Sam. Prati me, ej, ej. Jo, idi brzo daj mami. Ovdje moji braći, možete ti izađe na sekundu. Opa. Ali sad ću se vratiti, ja ću tad da malo ubijem životinje, kao što vidite. Skucam. Da ubijem životinje. Inače, ljudi, baš sam srećan što live streamam. Brzo. Okej. Moj brat je sada lefta, nažalost. Evo ga, moj burazer. What? Okej. Opa, gle. Vidio ovo, to je ono svi. O, duže, evo ga, moj brat je live. Za, ogljena, zatvori vrata. What the fuck mi je grafika? Izađi s servera pa promeni grafiku. Pogledaj mi grafiku. Čekaj, desi ti, ej. Pala, desi. Grafika mi je loša, pogledaj. Pa stani! Joj, desi ti. A, vidim te, gled, pa ti stojiš u mjestu. Ovo. Izađi s servera pa opet ođe. Sam ja ispred tebe upravo. Pogledaj. Ej, moj brat nas lagao, me vidiš? Ali gle, pogledajte se. Pa izađi pa uđi opet, ajde. Pa onda ću da se stvorim tamo da smo se ti i ja stvorili. Pa dobro, ja što da smo tamo. Okej, ljudi, moji brati, možda lepte na sekundu. Sad ću se vrati, nešto grafika mu zeza. Mnogo loša, ljudi, znači... Ljudi, vraćam se ja za sekundu. A, mi razi svinite, morao sam zatvorim vrata samo. Da sam ovo onako i da streamam, ali što bi vidjeli kako da prva, mislim da su i čuli. Okej, ovdje nema ništa sad, ja mislim da je tamo negdje blizu selo. Stani, moram da izgledam selo od Minecrafta, nema da se... Pa, ajde, požuri, bati se. Sad ćemo im burazir da dođi, eto, do tad mogu da kopam ovdje. Dobro, čuti, više sim. Samo da dođem do tu. Do tu. Samo da... I kopam još kamenje. Treba mi, dosta mi treba. Okej, idemo. Evo ima... Okej, let's go! Što je bilo? Pozmi svoj. Mobilni. Ne, žao mi. Ljudi, moj brat nažalost neće moći da igra sa nama. Okej, ne veze, ajmo mi samo da nastavimo. Gdje sam više je bilo onog konja? Ne veze, ej, da ovamo. Imamo, ovdje sam uzman kraftim baš za onoga. Dobar rekao. Uzeli smo ga. Mislim, nadam se da smo ga uzeli. Ne malo, mrzim mi sad da se vraćam da vidim. Ej, ljudi, gdje se, šta radite, ajde. Idemo. Ej, evo kako šap, super. Crkne. Dobre. Idemo. Opa, ovdje imam vodu. E, ne, ovce, to nam je, to mi reci, brej. Okej, imamo nema trska tamo. Šta je, bro? Čekaj. O! Mihajlo, papa. Ima ti to? Sredova dove. I papa. Opa. Ljudi, vidimo se samo za jednu sekundicu. Evo me ljudi, nazvam ono dugo sam moj stream, slučajno sam teo. Šta je ono, lama bre? Ok, to je konj, horse. Bože, začuvaj.
Sam ja tu ją trzeba sam mu stepen, to będzie się ma tam wrócić. Ljudi, tek smo krenuli, a mi za sad, onako, nije loše. Dobili mi ovcu još? Ono, nismo. Ja sam sad dođuči i zaboravio gdje je ona. Navez, naći ćemo još neke. Pa mi se ja zadihao, ljudi, ja sam trčao sad do stepenice gore. Do sobe, jer niko ovdje... Ono ga će vam zabiti. Potrudit ću se najviše da ih izbegavam. Samo ću opaziti kod nas. Oh my god. Htio sam baš da kažem, skeda to neću da ubijam. Ne! Ne! Tuči! Aaaa! Fuck! Ovo je bilo za malo. Da, džungla je puno gusta kada igrate Minecraft. Idemo. Imam 3 fucking srca. Let's go. Ima ga pao. E da ljudi, ubit ćemo pauku da bi nam dao paučinu da pecamo. Izađi. Uvijem. Moram da napravim pečnicu. Ovo je jako loš ide što sam stao u sred. Ovako čele džungle, bukvalno. Napravim furnace. Stavit ćemo ga. Bam! Ej ljudi, izvinite me na sekundu. Evo nas ljudi nazad, sada ispečemo neku hranu, a ispećemo ovo, ovako, stvori vrata. Ok, ljudi, moji braći nalazi zade dole, sad sam napokon sam u sobi. Ok, evo ispekli smo mjesto, to je dobro, to je dobro, bar sad imamo svetlo, ali nažalost to moramo da ugasimo. Ljudi, ja sam morao biti dole. Izvijem se zbog toga. Joo, pazi onog skeletona full golden oklop. Beži pred njega. Ne pa da mi napadne sad da ga napadam. Joo! Ovo je fucking creeper. Ja sam pao pored njega. Da sam pao kod njega, najbao bi ga. Ok, izvijem se zbog ružne reči. Brate, zašto ja kopiram bracu? Izvijeni bracu, ako gledaš i livestream. Naravno rekla da, ali samo... Dobre. Samo... I ovako idem po drvičku Indiana Jones, brat. Jer ne želim da me... Jujem go za misljedak! Sad ću ti jedan melon, da mi se ne sučim. Mislim da ide ga iskoristim dok imam. Samo jedan ću da sačuvam. Sad te imam. Ok, mrtav. Joo, enoga endermana, enoga endermana, nije sam za sad za endermana. Okej, samo trenutak u razremu. Okej ljudi, izvinite me, što sam ovo pauziram, ali morao sam sad. Samo neću opet da se kačem sa skeletonom, izvinite, molim vas, bez problema. Op. What? Ste vidjeli to? Ajde. Jedi, pre. Jao, ljudi, čim je ovakva ravnica, tu je negde selo. Tu je negde selo, burazeri moj. Samo da ga nađemo. Jao, ono što je negledan. Na, joo. Trči. Ljudi, prolazimo kroz 5000 monstruma, tačnije monstera,
Ja, ja, s ovom kameni kramp, mislim to smač, ali to nije onako isto loše, ali je loše isto. Moram da pojedem sad ovaj kuked. Morao sam, ljudi. Evo goš jedan, sve više i više se približavamo, evo goš jedan sljedeg zombi. Ubiću ga, možda mi da krompir. Brate, jed celu jednom i po srcu mi skinu jednom udarom, kako to moguće uopšte. Ok, let's go. Samo se nadam da neće da me ubiju, to mi je sada najvažnije. Ja ubiš. Ne da se bojim borbe protiv zombija, nego sad pokušam najviše da ih izbjegavam. Ja sad stvarno želim s fightom. Baš da nema. Ijo, dakle me pogod jedan i po srcu sam skinu. Bežej. Tamo opnu ovdje gore u planinu, možda nađemo jugalj. To je dobro. Ok. Ljudi, desite kako ste, ako želite pozdrav. Samo napišite dolu u chatu, da ste se subali. I to je to otprilike. Evo ga, šedan zombi. A, protiv njega, samo da ga rešimo dana. Ubijete zombi, jer ponekad jedan od njih možda vam dao šargarepu, krompir. Najviše sada želim ono preživljenje koje sam vam pokazao na početku live-a. Želim da mi dropa krompir. Dropao mi je već jednom ovo, kako zove. Šargarepu, da. Bože, ja se zaboravim kako se zove. Ovak, dobre. Idemo. Moj brat je opet ušao u sobu, iako rekao da neće. Idemo. Moram da jedem. Idemo. Let's go. Samo toči. Jer mi ne treba sad creeper. Ovdje. Ljudi, ja trčim, samo nemam pojma, dragi. Šta radim? Sad šta radim, jedino samo da trčim i da pokušam da preživim. To je jedino što sada radim. Idemo. Joj, ono je veštica. Beži, joj. Sto bi se ovo bešao baš na livestream. Ok, idemo. Go. Beži me. Ok, idemo. Joj, ono je creeper. Ne da ga se bojim, nego mi stvarno mi baš sad ne treba, jer nemam ni oklop, ništa od oklopa nemam, ne mogu sad da se fajtam s njim. Naravno, ne da ne mogu, nego nemam vreme. Moram da trčim i da u potragu za spasom, otprilike, tako to ga nazovem. A kad mislim na spas, mislim na selo. Ok, idemo. Samo da ja pobjegnem odavde, na neko... Da kažem, bezbednije mjesto, tako. Nekako vidimo pećinu ili nešto. Tako, nešto od prilike da nađemo. Okej, jedan ga još jedan spider, evo sviće dobro kao što vidite gore na nebu. Da, sviće. Idemo. Okej, ljudi, prvu noć smo lagano preživjeli. Ali da li će tako ostati, ljudi, ja ne znam. Jo, vidi, pazi skeletona sa zlatnim oklopom, beže pre njega. O, nemoj me. Nemoj se šaliti sa mnom da smo ljudi fucking ovo našli. Ne, damn bro. Nema šansi, idemo odmah dole. Samo čas. Kako da padnem sad dole, da ne crknem. Evo ga, tegaj. Okej, dobro, upu. Jo, crknem, mamo tu. Pusti mat! Daj mi tu kapu zlatu. O! O, fakača. Čekaj. Ako me sada nešto ubije... Čekaj, jedi. Dobre. Ljudi, ja još nemam ni uglja. Evo ga uglja ovdje. To je dobro. Okej, sad ćemo ga uzmemo. Izvinite na ostalo. Sad to nisam ga uzeti pokopio. Idemo ime ljudi, deste kako stavimo svi sub dole sad, da bi postali jači, još bolje streamove, da bi mogli da live streamamo, da... What the fuck sam sad ja rekao? Sam sad uzmem petnicu, jer nemam uopšte hrane. Daj mi petnicu, ona je ova, pećnica, ne mogu normalno da kažem.
Samo sad to ovdje imamo bugla. Ovako, tu. Idemo. Samo da ga skopamo još, treba će nam. Vidite kako tu sada nam treba. Wow! Jedi ovo jedno. I ovo jedno treba da sačuvamo da bi mogli da sadimo, naravno. A sad fakača je najveća ako... Lokobira može mi bandu. Sad je najveći fuck ako ja ne najdem nijedna kakvu životinju, jer sad mi tako treba hrana, ljudi. Treba mi kao ništa. Stavi ovako. Mislim ovako, samo ovako zamenimo. Okej, samo ovako ovo. Ozbi, okej, healali smo se. To je dobro. Op, fuck. O, mislim da ćem skin. Okej, nismo uzeli, ja mislim sad bugat, ali ne vazim. Oh, fuck. Holy shit. Ako ja padnem dolje, ja sam mrtav 5000%. Ima 99%, ima 1% šans da ja preživim taj pad. Ali jedan, samo jedan, jedančić posto. What the fuck, koga ja izigram od majmuna. Nekog, bože što ja pričam. Samo trenutak ja dodatno vraćam. Otvorili smo vrata. Sad samo da izađem, ja pravim se kao da snimam klip, a ne da live streamu koji se trenim sat vremena. Oh my god, let's go. Imamo ovdje lavu i vod. Meta iron! Gledajte šta ga je. Idemo odmah po iron dole. Nažalost neću moći da... Okej. Neću moći da gradim do njega. Zato što... Op! Samo lepo ovako. Nemojte me hejtat. Moram da uzmem u taj metal, ali samo kako da dodim se od njega. Gdje ste ljudi? Došao neko on stream možda? Ne, da, ne. Aha, da. Nadam se neko došao, jer ja ne gledam chat uopšte. Sad ću ja pogledam samo trutak, da moram da uzmem ovaj metal, tako mi treba. Da ga ja i ne vidim. Puje. A evo ga ispod mene. Ja ga ne vidim, ljudi odbilo mi kažu. Čekaj. Aha, znači odavde samo dole, okej. Evo ga. Okej, samo da ga skopamo mi to na brzinu. Ne mogu oni sam koji je pored vode. Ne mogu sad. O, fakače to je. Što je to? Samo mi sad skeleton še ne treba. Imam ti sam ono blizu lave. Ja sam da ima lava, evo je. Danas ima neka dobra ruda pored nje da istražimo. Op, op, oh fuck bro, ne mogu ovo da istražujem. Ne. Okej, ima na površinu. 10 minuta, malo da vidimo chat, ima li chat neko? Piše li? Nova komentara, dobro, nema nikoga za sad. Huh, okej. Ovako. Okej, izašli smo. Jao, krava, to, dobro je. Jao, to mi reći. Još rane. Eno ga, i pile, šta je ono? Majke ti jeste pile. Crkni kravo. O, još dve hrane, još dve. Eno ovce, ljudi! Yes! Okej, dobre. Još jedna krava, pa idemo! Eno ga i konj, blizu smo mnogo nekog sela kako vidim. Bam! Okej, idemo još hrane i još vune. To je 2-1, ljudi. 2-1. BAM! Umri. Okej, ljudi, idemo sad ovamo. Idemo kao ovamo, jer iskreno tamo mislim da je neko selo tamo. Jedno ga prase, tamo ćemo da vidi to prase tamo ispred mene. E, nemoj da me zezaš, još dve ovce, damn bro. Idemo, sad ćemo imati krevet. Čekaj, nema bežanja od čika Miki. Odi vamo. BAM! Okej, idem da mi je ovo ovca. BAM, mrtvo. To mi reci, ljudi, sad imamo za krevet. To je fenomenalno, imamo i mnogo hrane. Nešto je nešto... Naravno da je nešto, ali... Bože, dragi. Tođi vamo, ne ujde beža, pa ništa nisam uradio. Ništa niste vidjeli. Okej, idemo. Let's go.
Imamo pet od ovo cvinje. Što to bilo? Jedno sivo od sada, ona mi ne treba. Jer već imam tri bele. Treba mi... imam še jedna bela, uzit ću. Točnije... Holy, da sam ja pao dole. Doduše ima dosta uglja. A ne, ali sam. Znači ima još... Eno, šta je bilo? Ču kokoška bi. Evo još jedna ovdje. Ovo brevo je. Ovca, kata. Cakaj. Okej. Tako, ubili smo. Ja ću ovdje napravim kuću, mislim. Mislim, nemojte da mi držite se reč. Idemo, idemo. Koliko mi više streamamo? 20 minuta, dobro. Pola sata skoro. Idemo. I... Boom! Imam ovdje spodno na kušu. Opalac. Gdje mi sad idemo? Tamo, ja mislim, treba da idemo. Tamo, kao što vidite, tamo, tamo. Ako i to bi tu, tamo, tamo. Idemo, idemo. Bam, bam. Ja, evo ga. Već krenemo na ovaj biom. Neću na taj biom, imamo vam. Da li je mogu da sam poprimo full damage na ovaj mali skokić? Opa. Evo, iskopat ćemo kad smo ovdje. Sada ga skopamo mi. Okej, level 5. Jej! Ubrate, ali mi je ovo dosta dobro. Kako to? Aha, vidim. Pa, samo da... Okej. Ne mogu još ovog ugljeta sada kopam. Mrzim, iskreno. Tako uvek, mislim, kad bi našao dijamante, da je toliko dijamana to mjesto uglja, kopa bi ga ako treba dva dana. Nema se ljudi dijamanata, nema se dijamanata. Sad se pravim kuda sam rođen u rupi. To da mi svaki dinar vredi. Bože ljudi, nije tako, mislim se, hvala Bogu, nije tako. Eno je oca, ladno, gledajte, ako vidite ovaj krug, evo je tamo. Na kom delu ona stoji, ne može ni da mrdne, sem da se okreće levo desno. Pa, what the fuck je ovo ovde? Okej. Vidio. Wooo! I jo. Čekaj, čučim bre. Wooo! Uje, do dnu, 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 do dnu. Što bi joj, čuli kao creepera? Da se ja samo triggeruje. Idemo. Idemo, bam. Telefon, ako sam ja mislim da sam već rekao. Moram samo da uzmemo pezenicu i ispeću malo hrane, da ljudi, hrana. Najveći problem u Minecraftu, da, hrana, uvek. Kod mene najčešće nemam, da. Fuck yeah. Ljudi, kako ste, gde ste, kako ste ljudi, subscribe se kanal. Ako gledate ovo sad uživo, ako ovo gledate posle live streama, kad god ljudi. Pozdrav za vas kogod se subscribe-uje sad u live-u i ako se neko subscribe-uje van live-a, dobit će pozdrav u sljedećem klipu. Kako god se zvao. Bože, šta kako god se zvao? Damn, son. Okej, dva je sasvim dovoljno. Da, hvala gospodjo. Ta rerna, da. Da, ta pećnica. To je neski rod. Bilo bi čudno da sam rekao da je muški rod. Okej, dosta čvrljena, idemo dalje. Wooo! Bam! Kako mi je muka da gledam ovaj ugalj, a tako ga želim da ga iskrivam, tako me mrzi. Da, tako ga želim, a tako me mrzi. Da, to ste čuli upravo. Okej. Ovdje u životu, ovdje je samo gravel, ljudi. Pazi ovo. Samo gravel, bro. Damn, sam vidio! What? Okej. Idemo, idemo. Ljudi, ovdje ćemo završiti live stream. Ako vam se svidio, bacite jedan like i subscribe. Znam, trajalo samo pola sata, ali žao mi je. Ljudi, vidimo se na sljedećem live streamu. Pozdrav.